Dobro vam i radosno jutro želim, dragi moj narod. Evo, kao što vidite, po meni, ja sam juče bio malo dobiđem Šumadiju, pa sam u Kragujevcu kupio i ovu šajkaču. Jednu letnju šajkaču da mogu da je nosim po vrućinama kad bude ovoga leta. Ako ovog leta uopšte bude. Ali krenimo iz početka. Iako kažu šajkača se nikada ne skida sa glave, čak ni za stolom, ja ću ju skinuti za sada, čisto da se uverite da sam to ipak ja, a ne neko ko se maskirao, pa da liči na mene. A beše, sinoć ova Eurovizija, je li tako? I nastupila je beše ova naša konstrakta, je li tako? I, kažu, osvojila je izvrsno peto mesto. Ja sam sinoć nešto razmišljao o tome, pošto je to postalo jedan ovako društveni fenomen, taj njen nastup i cela ta koncepcija koju je ona osmislila. Mada da pitanje je veliko da li uopšte ona to osmislila. Mislim da je to bio rad jednog ozbiljnog tima stručnjaka koji su trebali da porade na tome da Srbija opet izbije malo negde bar u prvi plan i da se polako čiste ovi ostaci koje je ostavio naš ja, jer je on u zadnje vreme zaista dosta štete naneo Srbiji, kako u očima ljudi širom sveta, a pre svega u očima naših prijatelja. Znamo ko su naši prijatelji, njegovi prijatelji sigurno nisu i moji prijatelji. Pa je verovatno osmišljeno da se napravi jedan projekat, Eurovizija je idealna za to, gde ćemo mi pokazati i da smo pametni i lepi i dobri, da ćemo privući na našu stranu dve najsukobljenije opcije u građanstvu, a to je one vaksere i antivaksere, tako, odnosno vakcinisane i nevakcinisane. Uspjela je da na fantastičan način pomiri te dve krajnosti. To jesu u stvari krajnosti, s tim što ovi koji su protiv vakcine i koji se nisu vakcinisali, među koji ja spadam, zaista nisu nikakva krajnost. Jednostavno, oni su u svoju krajnost išli zbog toga da bi morali se brane od agresivnih ispada onih koji jesu vakcinisani. A druga stvar, pozabavila se svim i svačim što je interesantna tema u društvu, nekim sociološkim fenomenima tipa LGBT-a, tipa poigrala se čak i u jednom spotu koji sam video i sa Verom, gde je snimljena ona, bukvalno ona iz to, kao da, to je beše Michelangelo uradio onu tajnu večeru, znači ona iz to gde oni sede svi za stolom s jedne strane, Hrist je u sredini, apostoli oko njega, tako ona sedi na mestu Hristovom, oko nje su ovi njeni, jeli, apostoli, što mi se nije svidelo uopšte, ali šta ću ja, ko sam ja da se tu nešto pitam. Taj spot sam samo jednom video, verovatno da nije bio baš namenjen za našu publiku, nego mislim da je bio namenjen za sve ove spolja koji nam spočitavaju što smo mi toliko pravoslavni, što smo mi toliko verni i tako dalje, da je u stvari pravoslavlje, kako reče, čini mi se Zbignjev Bžežinski, ili ko je on rekao, da je pravoslavlje prva sledeća opasnost posle komunizma. Znači, kad se obračunamo s komunizmom, moramo krenuti u obračun sa pravoslavljem. Je li on najveći neprijatelj, ono najveći neprijatelj novog svetskog poretka. Znači, izvinjavam se, izgleda sam juče malo prepušio, odnosno sedeo sam u društvu pušača, pa šta ću malo, moram ja da pročistim grlo i pluća. I kao što vidite, sve je to tako prošlo, sve se to završilo i kažem, ta neka razmišljanja moja su išla u pravcu da je vrlo verovatno da Srbija bude na
prvom ili drugom mestu, ali sam ipak blagu prednost davao Ukrajini, jer oni su za Boga mali, jadni, oštećeni i ugroženi od zlih Rusa i jednostavno Ukrajina, to što je završila na prvom mestu, ima pre svega da zahvali tome što su ih Rusi napali, odnosno što su Rusi krenuli da izvode tu specijalnu vojnu operaciju. I to je jednostavno posledica toga. Nije to nikakav kvalitet, nije to ništa. Pretpostavljam, ne znam, nisam gledao sad, ne mogu ja da tvrdim i da kažem, niti sam stručnjak za muziku. Ja mogu samo da kažem da je da tako kažemo, i ipak veliki uspeh Srbije postignut zahvaljujući tome što je to radio ozbiljan tim stručnjaka koji se dugo jako bavio time očigledno. Čak i sama promocija autorke Konstrakte ili kako se zove Đuričke ide na tu stranu, kako je ona završila arhitekturu, kako je ona u stvari jedan umetnik za kojeg jednostavno nema mesta u sistemu, te ona mora da radi kao kako se to zove, profesionalni upravnik ovih stambenih zgrada. Znači sve to je tužna priča i sve to kad se sabere i svi njeni intervju i šta je ona pričala, šta je, sve je to urađeno u sklopu projekta. Znači ona je tačno imala svaki put šta treba da kaže, kada da kaže, kako da kaže i to je, evo kao što vidite, ipak nekakvim uspehom urodilo. Jer ni taj peti, ni to peto mesto nije tako loša priča, pogotovo što je, koliko sam čuo, opet publiku skroz kupila, koja je publika bila, publika nažalost ne odlučuje ništa, ona koja je tu u toj hali, ali odlučuju SMS glasovi i ti SMS glasovi u stvari donose pobedu. Ti SMS glasovi u stvari ne dolaze ni od kakvih stručnjaka, ne dolaze ni od koga ko bi mogao kompetentno da priča o muzici ili o bilo čemu, scenskom nastupu, nebitno je. Sve u svemu, bilo prošlo, danas je novi dan, evo opet sunce sija, kao i juče i prekjuče i ovih dana, bit će vruće, bit će toplo, spremite neko osveženje i krenite obavezno negde u prirodu. Negde u neku šumu bilo bi najpoželjnije. Ja se izvinjavam, stvarno ne znam šta mi je. Da malo se i vi iščistite od svog ovog zla koje nas okružuje. Da, avioni i dalje lete, avioni i dalje zaprašuju, ali to je jednostavno nešto na šta ne možemo da utičemo. Njih naravno uvek ometa upravo ta šuma, zato kažem idite negde u šumu, jer ta šuma će vas zaštititi ipak koliko toliko od toga što pada na zemlju iz tih aviona. Eto, to je bilo to što se tiče Kragujevca i Šumadije, sve je lepo, da lepše ne može biti. I prosto mi je žao kad pomislim da to jednog dana koji može doći vrlo skoro, da svega toga može, možda neće biti. Znači, kad sam prolazio kroz te krajeve koje ja obožavam, zaista se divim tim putem, uvek idem kad idem i prema Banji, prema tamo mojoj rodbini koja je upravo u tom delu Šumadije. Prolazim kroz te krajeve, prolazim pored tamo te Stragari, šta ja znam, Ramaća recimo je predivno jedno selo koje je podno Ramaćkih visova, koje su dva brda, dve planine, za koje ja lično mislim da su bitnije od Rtnja, jer oba brda su sazdana od poludragog kamenja. Znači vi kad uđete u šumu, mislim, oba ta brda su onako pod gustom šumom, nema ni jedne kuće tu. Ima ispod, ali nema na samom brdu. Na samom brdu je šuma i kad uđete u tu šumu bilo kojim putem, vi bukvalno gazite po poludragom kamenju.
kako kažemo, ništa nije slučajno, nije ni to slučajno. I vidite, interesantno je jako da niko nije nikada krenuo da eksploatiše to drago kamenje. Možda sad nekom dam ideju, ali mislim da ne bi bilo pametno to raditi. Mislim da, vidite, sve ovo što se događa ovih dana, već smo ustanovili da se svi loše osjećamo, da svi imamo i glavobolje i nesanice, nekome se pa spava previše, bolove u raznim delovima tela, uglavnom tamo gde smo najtanji, jeste posledica u stvari te poremećaje, te Schumannove rezonance, te osnovne frekvence zemljine kugle, koja je 7,83 Hz, ili po Tesli 11, ako ćemo tako, ali ona sad ide preko 500-600 Hz, tako da to je nešto što mi osjećamo upravo na te načine kako sam vam opisao. Svako će prepoznati nešto što mu se događa u zadnje vreme, a to je, kažu, posledica, kažu ovi geolozi, posledica toga što se afrička tektonska ploča pomera 1 cm na sat. A takva pomeranja izazivaju infrazvuk koji upravo stvara takve efekte kakve vi sada osjećate, i to će trajati neko vreme, ne znamo koliko će trajati, kao što ne znamo ni kada će zemljotres, ali vidite i sami da su zemljotresi svuda oko nas. Evo, tek jedan prvi zemljotres je pre neki dan bio kod nas negde, čini mi se oko Kruševca ili tako nešto, nije bio jak, nešto 3,4 Richtera, ali bojim se da je ovo sve to okruživanje naše zemlje sa tim zemljotresima, bojim se da će rezultirati jednim ozbiljnim zemljotresom koji će opet napraviti neku štetu, kao što je, sećate se, onih 5,2 čini mi se Richtera u Kraljevu napravilo ogromnu materijalnu štetu gde je dvoje ljudi poginulo. Tako da očekujem tako nešto uskoro da se desi i u Srbiji. Ja, nismo mi imuni na zemljotrese, nismo mi otporni na to, a Boga mi i Bogu se svakim danom sve više i više zameramo. I ne činimo ništa da to popravimo. Znači, da rezimiramo. Idite u prirodu, opustite se malo, spremite se, jer sigurno će i sledeća nedelja biti naporna i teška. Dolazi letnje vrućine polako i morat ćemo da se borimo protiv onoga što nam sipaju od ozgo. A to što nam sipaju od ozgo je verovatno opet, ne verujem da je sada u vezi sa COVID-om, ali je sada u vezi sa onim što im standardno treba, a to je aluminijum, barijum i stroncijum. O tome smo već pričali ranije, prošle godine ili pretprošle, ne sećam se, ali mislim da bi bilo pametno da uskoro napravimo jednu priču upravo o tome šta, kako i zašto. Zašto se to događa i kako se to sprovodi u delo i zašto to smeta ljudskom organizmu. Za sada ovoliko, jer se javljam onako bukvalno u minut do 12 da bi misija otišla danas. Pozdravljam vas puno, budite mi dobro i čuvajte se, jer ne samo vi, planeta je u opasnosti. Znači, razljutili smo mnogo planetu i moramo da budemo dobri sa planetom, jer ja planetu doživljavam kao živi organizam. Znači, ona je ljuta na nas i ona, naravno, reaguje na sve to što se radi. Tako da, imajte u vidu da bar jednim svojim potezom ove nedelje učinite nešto što će planetu obradovati. Obradovaće i to ako vi odete u šumu i ako vi budete u prirodi i ako vi budete direktno u kontaktu sa ovom planetom. Jer direktni kontakt nećete ostvariti kroz beton velikih gradova. Još jednom pozdrav i čujemo se, ako Bog da, sledeće nedelje.